Bio većnik Bojan Ranđelović ovog jutra sa nama. Kao što vidite iza nas, stara kuća Bele Mačke, pričamo o rekonstrukciji ovog jutra, ugovor sa Niškim zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša, potpisan je prošlog petka, o detaljima u narednim minutima. Gospodine Ranđeloviću, hvala vam što govorite za televiziju Pirot i evo da čujemo potpisan ugovor u petak, šta će podrazumevati sama rekonstrukcija. Pa, prošle nedelje potpisali smo ugovor sa Zavodom za zaštitu spomenika iz Niša koji će da radi projektno-tehničku dokumentaciju za rekonstrukciju ovog objekta. Prošle godine smo takođe sa Zavodom potpisali ugovor izradi faktičkog stanja gde su stručnjaci iz Zavoda snimili celokupni objekat, opisali ga, tako da imamo polaznu osnovu za izradu projektno-tehničke dokumentacije jer nažalost, i sami vidite da se objekat urušava, načeo ga je zub vremena i sticajem nekih okolnosti. Naime, 1967. godine sam objekat je dobio status nematerijalnog kulturnog blaga od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju, međutim, nerešeni vlasnički odnosi tokom vremena su učinili to da jednostavno ranije faktički nije moglo da se krene sa rekonstrukcijom tog objekta. Evo sada su se sklopile kockice da krenemo. Kako će se odvijati ceo proces, projektno-tehnička dokumentacija, hoće li biti rušenja, da li će biti nekoliko faza ili će, kakav je dogovor? Pa mi smo još početkom ove godine uradili projektni zadatak, naime u konsultaciji sa muzejem iz Pirota, sa turističkom organizacijom, definisali smo buduću namenu objekta da prevashodna namena bude objekta muzej ćelimarstva. Naime, imamo 300 ćelima trenutno koji su deponovani u muzeju Ponišavlja. Kao što sam rekao, projektni zadatak je urađen. Potpisivanjem ugovora teku rokovi za izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju, a to znači da se svi oni podprojektovanje od arhitektonskog projektovanja, mašinskih instalacija, elektroenergetskih instalacija, elaborata zaštite od požara i ono što sve čini sastavni deo projektno-tehničke dokumentacije radi. Praktično ovaj objekat će da se ruši do temelja i na osnovu izrađenog elaborata, odnosno faktičkog stanja objekta, on će da se rekonstruiše u onim gabaritima, a i arhitektonski će da izgleda kao što je izgledao svojevremeno kada je izgrađen 1859. godine. Kada možemo da očekujemo prve radove? Pa ovako, rokovi za izradu projektno-tehničke dokumentacije 270 dana, to je jedan obiman posao na izradi samog projektno-tehničke dokumentacije. Znači, to je otprilike godinu dana za projektovanje. Tek u 2022. godini možemo da očekujemo da na konkursima IPA fondova ili nekih domaćih fondova obezbedimo sredstva za rekonstrukciju budućeg objekta. Znači, najranije sa rekonstrukcijom samom može da se krene 2022. godine. Da li imamo informaciju koja je neka otprilike projektantska vrednost same izgradnje, rušenja, svega toga? Jeste imali neku cifru do sada? Pa nemamo cifru jer izradom projektno-tehničke dokumentacije i izradom predmera predračuna radova znači će se tačna vrednost buduće rekonstrukcije ovog objekta, ali sigurno da sama suma za rekonstrukciju neće biti mala. Sigurno će biti tu možda i 100-200 miliona dinara. Kada pričamo o rekonstrukciji, ono što je važno jeste da pomenemo da će i Zelena pijaca dobiti novo ruho, rekonstrukcija Zelene pijace u Pirotu. O tome smo pričali ranije i sa direktorom komunalca. Zadovoljni su i ljudi koji prodaju na pijaci kada su čuli da će se to raditi. Dokle se stiglo sa tim i kada možemo da očekujemo da Pirot dobije novu Zelenu pijacu?
Pa da, mislim, taj deo grada zaslužuje jednu pijacu koja je odgovarajuća i za prodavce i za kupce i za sam ambijent koji je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika. Sam prostor i okolni lokali su pod zaštitom Zavoda, tako da u skladu sa tim stručnjaci iz Zavoda rade projektno-tehničku dokumentaciju da usklade sam prostor sa okolinom i da to sve lepo izgleda, ali da bude i funkcionalno i za prodavce i za kupce. Također urađen je projektni zadatak. Pre mjesec dana su predstavili stručnjaci iz Zavoda nacrt idejnog rešenja. Izradili su u međuvremenu idejno rešenje koje nam je dostavljeno početkom ove nedelje. U ponedeljak imamo sastanak. Sastanak na kome ćemo, ako je sve ok po projektnom zadatku koje smo mi definisali, da damo saglasnost na idejno rešenje. Direkcija će u Pirotu pokrenuti postupak za lokacijske uslove kroz objedinjenu proceduru i nastavlja se projektovanje, odnosno projekat za građevinsku dozvolu. Da li ima još nekih planova? Ono što je u vašem resoru kao gradski većnik, šta je ono što će se do kraja godine dešavati? Sutra nas očekuje i sednica gradske skupštine, dosta važnih tema. Rebalansom su predviđene određene stvari, odbornici će sutra dati konačnu reč. Pa da, sutra je sednica skupštine sa onim tačkama koje slede. Neke su, da kažem, uobičajene, to je devetomesečni izveštaj javnih preduzeća, ostvarenje budžeta, rebalans budžeta, ispravno imovinske oblasti itd. Što se tiče nekih drugih projekata, evo, očekuje nas i postavke u realizacija izložbenih postavki u tvrđevi. Najverovatnije sljedeća nedelja raspisat ćemo javnu nabavku. Evo, sutra idemo u Ministarstvo turizma da nosimo projektno-tehničku dokumentaciju na saglasnost, tako da, evo, dešava se u Pirotu, radi se dosta. Hvala vam najlepše na razgovoru i srećan rad. Hvala vam.